Beše pak jedan bolesnik, Lazar iz Vitanije, iz sela Marije i Marte, sestre njezine. A Marija, koje brat Lazar bolovaše, beše ona što pomaza Gospoda mirom i otr noge njegove svojom kosom. Onda poslaše sestre k njemu govoreći: Gospode, gle, onaj koji ti je bio bolestan je. A kad čuje Isus reče: Ova bolest nije na smrt, nego na slavu Božiju, da se proslavi Sin Božiji s nje. A Isus ljubljaše Martu i sestru njezinu i Lazara. A kad ču da je bolestan, tada osta 2 dana na onom mestu gde beše. A potom reče učenicima: Hajdemo opet u Judeju. Učenici mu rekoše: Ravi, sad Judejci šćadahu da te ubiju kamenjem, pa opet hoćeš da ideš o nama. Isus odgovori: Nije li 12 sata u danu? Ko danju ide ne spotiče se, jer vidi videlo ovoga sveta. A ko ide noću spotiče se, jer nema videla u njemu. Ovo kaza i potom reče im: Lazar, naš prijatelj, zaspa, nego idem da ga probudim. Onda mu rekoše učenici njegovi: Gospode, ako je zaspao, ustaće. A Isus im reče za smrt njegovu, a oni mišljahu da govori za spavanje sna. Tada im Isus kaza upravo: Lazar umre. I milo mi je vas radi što nisam bio onamo da verujete, nego hajdemo k njemu. Onda Toma, koji se zvaše Blizanac, reče učenicima: Hajdemo i mi da pomremo s njim. A kad dođe Isus, nađe ga, a on već 4 dana u grobu. A Vitanija beše blizu Jerusalima, oko 15 potrkališta. I mnogi od Judejaca behu došli k Marti i Mariji, da ih teše za bratom njihovim. Kad Marta dakle ču da Isus ide, izađe preda njeg, a Marija seđeše doma. Onda reče Marta Isusu: Gospode, da si ti bio onde, ne bi moj brat umro. A i sad znam da što zaišteš u Boga, da će ti Bog. Isus joj reče: Brat će tvoj ustati. Marta mu reče: Znam da će ustati o vaskrsenju u poslednji dan. A Isus joj reče: Ja sam vaskrsenje i život. Koji veruje mene, a koji umre, živeće. I nijedan koji živi i veruje mene neće umreti vavek. Veruješ li ovo? Reče mu: Da, Gospode, ja verovah da si ti Hristos, Sin Božiji, koji je trebalo da dođe na svet. I ovo rekavši, otidete zovnu tajno Mariju, sestru svoju, govoreći: Učitelj je došao i zovete. A ona kako ču, usta brzo i otide k njemu, jer Isus još ne beše došao u selo, nego beše na ono mesto gde ga srete Marta. A Judejci onda koji behu s njom u kući i tešahu je, kad videše Mariju da brzo ustaje i iziđe, pođoše za njom govoreći da ide na grob da plače o nama. A Marija kako dođe gde beše Isus i vide ga, pade na noge njegove govoreći mu: Gospode, da si ti bio ovde, ne bi umro moj brat. Onda Isus, kad je vide gde plače i gde plaču Judejci koji dođeše s njom, zgrozi se u duhu i sam postade žalostan. I reče: Gde ste ga metnuli? Rekoše mu: Gospode, hajde da vidiš. Udariše suze Isusu. Onda Judejci govorahu: Gledaj kako ga ljubljaše. A neki od njih rekoše:
Ne mogaše li ovaj koji otvori oči slepcu učiniti da i ovaj ne umre? A Isus opet se zgrozi u sebi i dođe na grob. A beše pećina i kamen ležaše na njoj. Isus reče: uzmite kamen. Reče mu Marta, sestra onoga što je umro: Gospode, već smrdi, jer su 4 dana kako je umro. Isus joj reče: ne rekoh li ti da ako veruješ vidjet ćeš slavu Božiju? Uzeše dakle kamen gde ležaše mrtvac, a Isus podiže oči gore i reče: Oče, hvala ti što si me uslišio, a ja znadog da me svagda slušaš, nego rekoh naroda radi koji ovde stoji, da veruju da si me ti poslao. I ovo rekaši zovnu iza glasa: Lazare, iziđi napolje. I iziđe mrtvac obavit platnom po rukama i po nogama i lice njegovo ubrusom povezano. Isus im reče: razdrešite ga i pustite nek ide. Onda mnogi od judejaca koji bejahu došli k Mariji i videvši šta učini Isus, verovaše ga. A neki od njih otidoše k farisejima i kazaše im šta učini Isus. Onda glavari sveštenički i fariseji sabraše skupštinu i govorahu: šta ćemo činiti? Čovek ovaj čini mnoga čudesa. Ako ga ostavimo tako, svi će ga verovati, pa će doći Rimljani i uzeti nam zemlju i narod. A jedan od njih po imenu Kajafa, koji one godine beše poglavar sveštenički, reče im: vi ne znate ništa i ne mislite da je nama bolje da jedan čovek umre za narod, nego li da narod sav propadne. A ovo ne reče sam od sebe, nego, budući poglavar sveštenički one godine, proreče da Isus valja umreti za narod. I ne samo za narod, nego da i rasejanu decu Božiju skupi u jedno. Od toga dakle dana dogovoriše se da ga ubiju. A Isus više ne hođeše javno po judejcima, nego odande otide u kraj blizu pustinje u grad po imenu Jefrem, i onde hođeše s učenicima svojim. A beše blizu Paska jevrejska, i mnogi iz onoga kraja dođeše u Jerusalim pre Paske da se očiste. Tada tražahu Isusa i stojeći u crkvi govorahu među sobom: šta mislite vi, zašto ne dolazi na praznik? A glavari sveštenički i fariseji izdaše zapovest, ako ga ko opazi gde je, da javi da ga uhvate.